kao što je igrač rekao, naša poslednja utakmica za ove kalendarske godine. Probat ćemo da odigramo na nivou kakvom smo igrali prethodne, da popravimo loše utisak sa poslednje utakmice. Ekipa Žitka je ekipa koja je promenila nešto roster za novu utakmicu. Nama se to već dešava tradicionalno, tako da smo navikli, pripremit ćemo utakmicu, probat ćemo da praznike sačekamo u što boljem raspoloženju.